Pozdrav svima, ja sam Petar, imam 31 godinu, po struci sam profesor fizičkog vaspitanja, radim trenutno kao trener. Interesovanje za ovaj kurs se javilo tako što sam, da kažem, slučajno naleteo na Radetov profil na društvenim mrežama i svidjelo mi se jednostavno to što je, o čemu je čovjek pričao. Znači, počeo sam da gledam malo i YouTube klipove koji su sastavni deo kursa. Nedugo posle sam počeo da pratim zvaničan kurs, znači taj green paket prvi, koji sam kasnije i posle par mjeseci maltene čim je izašao nadogradio i sa platinum paketom. Tako da još uvijek sam u nekoj fazi učenja, istraživanja i tako dalje, jer jednostavno taj posao je dosta složen i treba dosta vremena da se te stvari nauče, naročito za nekog ko nije iz te struke, ko nije imao ranije iskustva sa tim, ali jednostavno ljudi koji rade, koji u stvari su stvorili taj kurs, rade i njegovi saradnici su dosta iskusni o tome i stoje na raspolaganju uvek za sva pitanja i za sve nedoumice koje sam ja za sad imao na kursu. Tako da također je jako bitno što postoji i dosta ljudi koji su, da kažem, i već plasirali svoj proizvod, a učili su kurs od Radeta i Slobode Amazona, tako da postoji dosta ljudi koji vam mogu pomoći u tome. Jednostavno mislim da neko novo vreme koje je već došlo traži neka nova znanja, tako da za mene ovo je jedan izazov da probam nešto drugo. Mislim da na neki drugi način obezbedim neku bolju budućnost. Tako da, eto, preporučio bih svima da vide o čemu se radi i to je to što se mene tiče. Pozdrav.